Добар ден на каналот на Нофасно. Во проектот на уште еден на серијал се наоѓаме во Белград и гости сме кај ценетиот политичар, економист, бизнисмен, банкар Бранко Драгаш. Добар ден. Како сте? Добар ден. Добар ден. Да, добро сам, нисам политичар. Одма у старту. Одлично. Ja nisam političar, ja sam javna ličnost. Javna ličnost. To je vrlo važno. Jeste. I 40 godina javna ličnost sam i borim se za javno dobro, odbranu javnog dobra zajednice protiv onih koji pljačkaju zajednicu. A to su političari, tajkuni, oligarsi i taj ološ. Драго ми е што сте то рекли, затоа сме овде да причаме с вама, да нам кажете некои ваше мишлење, шта се дешава у овом тренутку у свету. Имамо нови момент када конфликту у Русију е изазвала една лавина реакција Запада, санкција, а у исто време имамо инфлација, ниске каматне стопе и економско неизвестност. Kako vidite sve to? Znači, ja sam 90. godine rekao da je neoliberalni kapitalizam ide u pravcu da oni koji su bogati budu još bogatiji, a oni koji su siromašni budu još siromašniji. Pandemija koja je nastala 2019. je programirana, jer je u septembru mesecu došlo do gotovo kraha Wall Streeta. Naime, međubankarske pozajmice su skočile na 15%, došlo je do ogromne nelikvidnosti i da bi prikrili suštinu, znači ono što je najvažnije, zašto nastupam, da bi otvorili i najzabranjeniji sam srpski intelektualac, znači već 30 i nešto godina, zato što iznosim ono što smatram da je istina i ono na osnovu svih podataka, podatke koje budem davao, znači to je produkt mojih 40 godina rada, ukrštam sve podatke i dajem tendencije. Nažalost, svi moje prognoze su se ostvarile. Od raspada Jugoslavije, kraha i svega ovoga dalje što se desilo. Mi sada prisustvujemo onome što sam rekao pre 30 godina, krahu neoliberalnog kapitalizma. Znači, neoliberalni kapitalizam ne može da odgovori na osnovno pitanje opstanka društvene zajednice. Mi smo videli sada u pandemiji da su Elon Musk, Bezos i ti banditi, da su oni povećali svoje bogatstvo, recimo ovaj jedan sa 49 milijardi na 289 milijardi dolara. I nije zadovoljan, Bezos nije zadovoljan, nego je rekao da hoće da ima 1000 milijardi dolara. Znači, to je bolest, to je pohlepa. Kako sam ja od 1984. na financijskim tržištima celog sveta, onda sam najiskusniji na ovim prostorima i imam najbolje reference, radne reference. Znači, ja politiku doživljavam kao opštu javnu stvar koja bi trebala da vodi ka dobrobiti zajednice, društva, a ne ka tome da, recimo, evo, u Americi 52 miliona ljudi gladuje, odnosno živi na ulici, a drugi 52 miliona ljudi ima satnicu, sve najnoviji podaci od juče, $15 je sat. $15 pre 20 godina to bi bilo sasvim okej. Međutim, $15, kada znamo da je zvanična američka inflacija 7,8%, dok je nezvanična, po mojim procenama, došla do 20%. To znači da svi koji gledaju ovaj intervju, a imaju pare u dolarima, gube 20% godišnje kupovne moći. To znači da svi Makedonci koji drže novac u američkim bankama i imaju depozite, da oni gube 20%. Pa što držiš pare u banci? Pa što ne radiš nešto drugo sa tim parama, pa dođeš kod ljudi koji znaju šta to treba da se radi. Što se tiče Evropske unije, znači, inflacija je bila u decembru 5,0%, u januaru 5,1% i u februaru 5,6%. To nije tačno. Inflacija je od zemlje do zemlje, ali u proseku između 10 i 12%. Inflacija u Nemačkoj je 11,1% električne energije. Jedna od najveća čeličana u Bavarskoj, zbog toga je zatvorena. Znači, mi imamo prvi sada ozima pšenica u Americi je jako lošeg kvaliteta i bit će velika nestašica hrane.
Znači, mi sad dolazimo do strukturne krize kapitalizma, koji nema rješenje. I da bi sačuvao postojeće pozicije, nema teorije zavere, nego oni sve otvoreno govore. Ko je pročitao šta Klaus Schwab piše, on otvoreno piše o opasnosti da ne dođe do socijalne revolucije, jer narod to više ne može da izdrži. I zato je ovo jedna prelomno doba u kome svako mora, ne može niko više da kaže mene politika ne zanima. To više niko ne može da kaže, jer ona te zanima, jel te zatvorila pandemiju u kuću, jel te naterali da nosiš maske, jesi vakcinisan, znači sve to ide u sklopu jedne agende koju oni otvoreno govore o 2030. godini, gde se lobotomira, gde se čipuje i potpuno hoće druga civilizacija da nastane. Sad je to borba dobra i zla, između dobra i zla, i sada je naš zadatak da na strani dobra, to je znači ljudskosti, zajednice. Gde je glavna greška? To je najvažnije da vaši gledaoci razumeju. Glavna greška je krah zapadne civilizacije posle 2006. godine. Gde je greška? Pa zapadna civilizacija, ako izuzmemo našu drevnu civilizaciju, balkansku, slovensku, koja 7530 godina. Znači, zapadna civilizacija je utemeljena u antičkoj Grčkoj, a nastavljena u Rimu. Rim je nastao na ubistvu brata. Rim je nastao na silovanju Sibinjanki. Sve pa nadalje, krstaši, pa sve do CNN-a, to je prevara, otimačina, razbojništvo. Recimo, 4.750.000 indijanaca ubijeno na severnoameričkom kontinentu. Ti si živeo u Kanadi. 4.750.000 indijanaca ubijeno. Meksiko je za 100 godina, od 1705. do 1805. ubio 20 Španci u Meksiku, osvajači, oni su ubili domorodaca 23.400.000. Ostalo je samo 600.000. Tako su uradili u Australiji, Aboriđani, tako da. Znači, ta civilizacija zapadna je nastala na nasilju, nastala je na krvi, nastala je na otimačini. Recimo, od 1765. do 1935. godine Engleska je opljačkala Indiju u današnjoj vrednosti za 46.000 milijardi dolara. Znači, oni su bogati zato što su opljačkali druge civilizacije. To je važno da slovenska rasa razume. I oni nas mrze. Oni nas mrze. Ne mislim običan narod. Običan narod je deo manipulacije. Nego oni koji upravljaju, oni nas mrze jer znaju da je civilizacija prva potekla na Balkanu i drugo, to su potpuno različite civilizacije koje se zasnivaju na drugačijim principima. Zapadna civilizacija je počela od sledećeg. Da bi gledaoci razumeli, u epicentru zapadne civilizacije već 2600 godina je središte sveta je čovek. A njegov interes, njegova pohlepa, pa onda ide porodica, pa onda ide zajednica i na kraju Bog. Znači, to je potpuno suprotno staroj, drevnoj, vinčanskoj civilizaciji. Zajednice u koje, na prvom mestu, iznad svih nas, se nalazi opšte dobro ili Bog. Pa onda ide interes zajednice, pa onda ide interes porodice, pa onda idem ja. To je sada došlo do toga da je zapadna civilizacija izgubila dušu. I ovaj sukob sa Rusima, on nastaje i to, znači, Amerikanci koji stoje iza toga, odnosno tačnije engleski City stoji iza toga, oni će da vode rat do posljednjeg Ukrajinca. Potpuno jasno. I sada, da bi gledaoci razumeli, ovo nije kriza trenutna, leto, pa pljusak došao, mi se sakrijemo od pljuska, pa ćemo... Ne, ovo je sistemska kriza koja može da se završi Trećim svetskim ratom, koja se, gdje upravljači sveta pričaju o tome da će oni, da nema potrebe na planeti da živi 8 milijardi ljudi, nego da je dovoljno, neki kažu 1,5 milijardu, a u Atlanti piše, na onoj ploči, piše 500 miliona ljudi. Znači, mi se nalazimo u jednom izuzetno opasnom dobu, prelomnom dobu i jako interesantnom dobu za
sve ovo što se do sada dešavalo. I otuda je za dalje razumevanje potrebno ovo shvatiti. Znači, ovo nije financijska kriza, ovo nije ekonomska kriza, ovo nije pandemijska kriza, ovo je duhovna kriza propasti zapadne civilizacije. Ona propada, nema više, jer kao vampir. Znači, kad je došlo do rušenja Berlinskog zida, na njima je trebalo novo tržište. I onda je došlo do toga da su oni usisavali istočnu Evropu i koristili sve resurse. Dalje što su koristili, dve tehnologije su pomogle opstanku neoliberalnog kapitalizma. To je, znači, mobilna telefonija i PC računari. Ali oni ništa nisu iskoristili to da bi stvorili novu zajednicu, nego se samo raspon između siromašnih i ovih bogati otvorio. I evo, podatak, recimo, 30 najbogatijih porodica u Americi. Porodica. Svaka od njih ima 69 milijardi dolara. Svaka. Znači, a prosečno američka porodica, kapital, ima negde oko 42.280 milijardi. Kada podelimo 69 milijardi sa 42.000 dolara, mi ćemo dobiti da je za 1.460.000 veća primanja jedne porodice u odnosu na 170 miliona Amerikanaca. Znači, to govori, da se vratimo Marksu. Znači, taj raspon dovodi da mora da dođe ili do revolucije nasilne, ili do ponovo uspostavljanja komunizma, fašizma, nemam pojma, neke totalitarnog sistema. Ali, da ne bi došlo do uspostavljanja totalitarnog sistema, ja nudim jednu potpuno drugu varijantu, a to je novi politički sistem zasnovan na neposrednoj, direktnoj demokratiji uz vladavinu stručnjaka sa mogućnošću korišćenja blockchain tehnologija, novih tehnologija i novo društvo koje basira se na moralnim principima. To je jako interesantno. Znači, ovo su dva različita sveta koji se sukobuju jedna s drugama, ali ima ekonomske reperkusije na svima nama. Mi imamo inflaciju, mi imamo rast cijena koji je do sada bio, kako što ste rekli, u SAD 7,8% zvanična inflacija. Međutim, da li ta inflacija do sada i ova ukrajinska kriza je povezana ili su to dve različite, jedna zbog COVID-a, a sada kriza koja se nametnula u Ukrajini, mi imamo rast nafte oko 10%, pšenice, pčenke 69%, kukuruza 32%, ječma 87%, hrane, đubrivo 350%, gas je otišao. Znači, to su bazne elemente koji imaju u inpute ekonomije i koji znači, da 3 do 6 meseci mi ćemo vidjeti onaj napliv koji je sada kriza odaje. I sa te strane imamo jedan interesantan podatak. Berze, koji su leading economic indicators, koje one označavaju šta će se desiti sljedeća 4 do 6 meseci, najveći pad imamo u kinesku berzu. A sljedeći nakon toga su evropske berze, dok su američke berze dobro držene na tom scenu. Koje je vaše mišljenje? Znači, za sljedeća 4 do 6 mjeseca šta će se preduzrokovati, da li će inflacija ići gore i kako će se ovo odvijati I šta predlažemo građanima? Da. Ovdje su 4 pitanja sadržane. Da. Idemo redom. Prvo, strukturna kriza neoliberalnog kapitalizma je duboka i razrušit će neoliberalni kapitalizam. Ona je došla do svog kraja. To je mimo pandemije i mimo ukrajinske krize. Znači, kapitalizam kao takav je došao do svog posljednjeg stadijuma. Znači, sam sebe jede. Kao što je onaj poglavica Sijuk Sabik koji sedi rekao da će beli čovek sve uništiti, prirodu uništiti, sve će uništiti, na kraju samog sebe će da uništiti. To je razumevanje tog kapitalizma. Znači, ako ti i ja sve uzmemo sebi, pa šta će ovi ostali, šta će one, čega će oni, znači to je razumevanje, ono što sam rekao, da iznad nas postoji Bog sa moralnim principima i onda moj odnos prema tebi i prema zajednici je odnos moralnog Božijeg načela. Znači, to je suština. A ne, moja pohvala, nas dvojica sad napravimo kompaniju
i mi stavimo na, reci, Vardar kompaniju koja će raditi prljavu industriju, kožnu neku, i zagadimo reku. Da, ali mi imamo profit i zaposlili smo 100 zaposlenih. To je potpuno promašaj. Zato što mi, znači, beli čovek, on je glavni krivac. Znači, on je postavio takav sistem u kome uništava prirodu, neoliberalni kapital, i uništava čoveka. 84% Amerikanaca piju sedative kad idu na posao. Kakav je to posao u kome ti drogiraš se da bi išao na posao? Znači, to je sistem potpuno pogrešan. On ima krize koje su nekada bile na 100 godina, pa na 50 su učestale na 10 godina. Znači, prošla je bila 2007. 19. augusta 2007. hipotekarna kriza. Da to ne objašnjavam, mislim, ima dobar Big Short, ima odličan film o tome. Znači, top film o tome, naduva. I ja sam nekoliko godina pre toga, radeći uporedne analize, rekao, naduvava se tržište. To nije u redu. Znači, ne može se naduvati. Kao što si postavio pitanje za Kinu. Naduza i onda, Grande tamo što je doživio, pa 300 milijardi je u igri. Znači, vrlo problematično naduvano tržište. Znači, to je prvo razumevanje. Suštinski sistem kapitalizma, takav kakav je, mora da propadne. To je broj 1. Broj 2. Pandemija je izazvana upravo zbog ovoga, postavljena, znači totalitarni sistem, znači dalje razumevanje. Demokratija ne postoji, to je laž, to je prevara. Predstavnička demokratija, gdje mi glasamo za nekoga, a on ode i 4 godine radi šta hoće, i kad dođe u Kongres, Senat, Sabor, Sobranje, Skupštinu, potpuno svejedno, on je u stvari politički mešetar, broker. On završava svoj posao, on nas više ništa ne pita. To mora da se sruši. Predstavnička demokratija sa pobedom Bajdena, na koga je igrao Wall Street, je prevara i dokazala, pogotovo što u američkom zakonu sada postoji, da kompanije mogu da učestvuju u izborima. Pa čekaj, ako korporacije učestvuju, onda je to berza. Onda oni se prodaju i kad je došlo do intervencije 2008. godine, kad je trebalo intervenisati sa 782 milijarde u američkom kongresu i kada je već prošao Božić, pa ne može budžet da se usvoji, onda su oni pitali kongresmeni, dobro, vi štampate toliki novac, a gde smo mi tu? I onda su svi dobili po 10 miliona dolara da bi to prošlo. To više nije demokratija. Rešenje toga je ono što predlažem, neposredna demokratija. To mogu posebno držati na aplikaciji blockchain, gde svaki građanin, znači novo društvo nam treba, društvo u kome će građani da kontrolišu. Više nema, političari su ološ, političari su prevaranti. Nama ne trebaju više političari, nego nam trebaju stručnjaci koje ćemo mi da menjamo na telefonskoj aplikaciji, jer mi iz elektronskog doba ulazimo u doba veštačke inteligencije, a političari se ponašaju kao da su u feudalnom dobu i, odnosno sad idu ka robovlasničkom. Klaus Schwab i ostalo hoće da naprave robovlasnički sistem. Znači, politički sistem mora da se promeni. Zatim, ekonomski sistem. Šta znači profit je merilo svih stvari? Znači, malo pre sam dao primer. Znači, mi na Vardaru postavimo i zagađujemo reku i mi smo bogataši, a desetine hiljada ljudi obole zbog toga što... Znači, i to je pogrešan sistem. Znači, ovde je kompletna istorijska promena sistema je nužna, koja će biti u skladu sa čovekovom prirodom, sa Bogom, čovekovom prirodom i prirodom koju okružuje. Uništit ćemo zemlju na ovakav način. I nije tačno da je zemlja prenaseljena. To nije tačno. Makedonska sela su prazna, srpska sela su prazna. Znači, kod nas ima preko 4800, od toga preko 700 sela potpuno prazno. Znači, ja sam izračunao da celo čovečanstvo od 8 milijardi može da stane na kontinent Australije. 12 ari je sasvim dovoljno četvoročlanoj porodici da ne gladuje. Ne da bude robni proizvođač, nego da ne gladuje. To je ključno, da sam može da proizvede da bi on mogao da ostane. To je sada za razumevanje pojave pandemije. Znači, straha, kontrolisano, da ne bi došlo do socijalne revolucije i promjena sistema, jer bogataši neće da ustupe svoje bogatstvo. I to je razumevanje šta se danas dešava. I sad idemo dalje. Posledica takve pogrešne političke strukture, ekonomske strukture je inflacija. Šta je inflacija? Sad ćemo doći do beca.
Šta, ja sam potekao sa Berca od 84. godine. Znači, šta je inflacija? Inflacija je temperatura bolesnog privrednog organizma. Imamo dve vrste inflacije. Prva inflacija, da bi gledaoci razumeli. Znači, ja sam završio ekonomsku teoriju, ali sam skoro 39 godina u operativi svako jutro na svetskim financijskim tržištima. Velika količina novca juri malu količinu robe. To se sad dešava zbog neograničenog štampanje. Znači, ono što sam prvi uveo nekad u Jugoslaviji, kad sam počeo da pričam da je Federalne američke rezerve, da je to prevara, da je to privatna banka, ljudi nisu verovali. Sad je to opšte mesto, ljudi to znaju. Znači, zadatak ovakvih emisija, znači, ja ću biti potpuno otvoren. 90%, znači imamo mainstream medije koji su oni lobotomirani, šire glupost, imbecilnost, zombiranost, bez obzira da li su nemački, američki, srpski, makedonski, to uopšte nije bitno. Imamo YouTube kanale, odnosno društvene mreže. Nažalost, 90% na društvenim mrežama u ovim temama je smeće. Namerno, izazvano, ovako neće da pričaju. Prvo, da bi ti pričao mora da znaš. Da bi znao, mora da imaš radno iskustvo. Da bi imao radno iskustvo, moraš znači da počneš da budeš kalfa, pa majstor, pa do majstora da se razvijaš. Znači, podaci. Amerika je zadužena zvanično 30.000 milijardi dolara. Međutim, to je laž. Ja sam izašao prvi u svetu i sad se približavaju mojim analizama. Amerika je zadužena preko 420.000 milijardi dolara. To Amerika ne može da vrati. Znači, kako su? Najveća prevara u svetu je 71. godine izazvana kada je zlato, kada su familija, pošto ovako upravljaju, piramidalno, familija je gore na čelu, i ona upravlja tako što su rekli da nema potrebe više američki dolar da ima zlatno pokriće. Šta time ga sudobno? Znači, jedna novčanica od dolara košta 1 cent, a na njoj piše 100 dolara. Kolika je profitna stopa? 10.000%. On kupi naftu, on kupi uraniju, on kupi pšenicu za bezraznu novčanicu. Jedini novac, 5000 godina, je zlato i srebro. To je jedini novac. I to gledaoci treba da razumeju zbog onoga što ćemo im predlagati. Znači, Amerika je svoj standard i zapadna civilizacija nastala na pljački, na otimanju, na silovanju, na genocidu i sve što sam dao podatke šta su radili. Znači, i na štampanju novca bez pokrića. Evro i dolar se štampaju bez pokrića. I sada, to je čuvena teorija Miltona Friedmana, Nobelovca, jednog klasičnog bandita, razbojnika, i ja sam imao sukob još na fakultetu 80. godina kad sam rekao, kaže, dobro je, štampamo dolare, uzimamo naftu, uzimamo ovo, a ja sam onda postavio pitanje, a šta će se desiti kad ti dolari počnu da se vraćaju nazad? Niko nije, smejali su se. Sad je to vreme došlo. Šta je došlo? Znači, jedna stvar koja recimo mnogima pre 2 dana prošla neopaženo, a to je da je američki predsjednik Biden, koji je senilan, ludak, sve najgore mislimo o njemu, ali neko namjerno uništava Ameriku, tako, znači je nazvao saudijskog princa da proizvodi više nafte zato zbog sukoba sa Rusijom. Saudijski princ. I odbio to. Ne samo što je odbio, Saša, ne samo što je odbio, nego nije uzeo telefonsku vezu. Znaš ti šta je to? Da li to možda zamisliš pre 10-20 godina? Znači, pre 20 godina, kad nazove portir iz Bele kuće, on se javlja. I još dalje, sad je onaj Bin Zayed u Emiratima, isto njega nazvao, on nije htio da uzme vezu. I rekao je, pa nema mi šta da pričamo, mi smo već napravili dogovore sa Kinom i sa Rusijom. Šta ću da kažem? Znači, dolazi do nove promene geopolitičke sfere. I vratimo se berze. Znači, američki i evropski standard nije nastao na radu, štednji i svemu onome što su oni nas lagali, nego je nastao na štampanju dolara i evra bez pokrića i pljačkanju čitavog sveta. I sad je račun došao za naplatu. Bretton Woodsin sporazum iz 1944. godine, Amerika kao pobednica u ratu, ali ona je u 2 rata izašla da je ona
trgovala i sa jednom i sa drugom stranom, američki poslovni krugovi. Ona je izašla kao vodeća svjetska sila i dolar se nametnuo posle naročito 73. godine u naftnoj krizi, on se nametnuo kao međunarodno sredstvo. Petrodolar se nametnuo kao međunarodno sredstvo i negdje oko 90% plaćanja u svijetu je išlo u dolar. To je danas palo, realno palo, na 56-57%. A sada, kada Rusija donela odluku da će rubljom moraju da plaćaju energente i dogovor ima sa Indijom rupije da naprave clearing, znači ja tebi plaćam u rubljama, a Indija plaća u rupijama. Ja tebi plaćam u rubljama, Kina plaća u juanima. To će dovesti do kraha dedolarizacije, povratka dolara u Americu i to je znači sistem spojenih sludova. Ekonomija je matematička nauka. Znači, a onda ide socijalni element koji je iznad toga, jer kad napraviš most i proračunaš, ali nema socijalni neku dimenziju, da će ko gde da ide, to je druga stvar, ali ekonomija ima tu socijalnu dimenziju. Znači, na berzama, sad dolazimo do suštine, znači štampanje para bez pokrića. Znači, recimo, na berzama, ja ih zovem hartije bez vrednosti. To su futuresi, bondovi, derivati. Da, derivati. Šta su derivati? Znači, jel može? Može, apsolutno, da. Nafta ima svoje derivate. To je kerozin, benzin, dizel, mazut i tako dalje. To su derivati. A šta su derivati? To su opcije, futuresi, znači, šta je to? To je samo jedna izmišljotina. Da bi se što više tržište složilo, da bi oni koji su bogati mogli da upravljaju novcem tog naroda. Znači, na berzama, na hartija bez vrednosti, gde je 75% smeća. Znači, to ima niz američkih filmova ima o tome, okreće se 4 miliona milijardi dolara. Znači, sad pogledajmo za Ameriku. 1987. 2022. godine. 1987. odnos bruto domaćeg proizvoda prema kapitalizaciji berze je bilo da je bruto domaći proizvod bio iznad berze, kapitalizacije berze, i da je berza sačinjavala 64% bruto domaćeg proizvoda. To je bio, recimo, odnos znači, BDP, ono što Amerika proizvede u jednoj godini, je 64% kapitalizacija čitavog Wall Streeta, berze. Znači, ako je bilo, recimo, ovamo 4200 milijardi tada, ovde je bilo negde oko, znači 64, oko 3100 milijardi. To je bio odnos 87. Ovakav odnos. Šta se dešava 2022. recimo u februaru, prošli mesec? Imamo sad ovakav odnos. BDP Amerike 22.000 milijardi dolara, a berze su otišle na 46.000 milijardi. Šta to znači? Da je ubačeno u sistem 34.000 milijardi dolara koji su iz vazduha, koji ne postoje. 34, pazi koje su to cifre, 34.000 milijardi dolara. To će dovesti do toga, zato savjetujemo se, bežite sa berzi. Berze to sad kako, znači to je nenormalno stvar, mora da se, znači berze bi trebale da budu, ako ovdje je 22.000 milijardi, ovdje bi trebalo da bude jedno 14.000 milijardi i to bi bilo okej, u toj srazmeri. Znači, svaki novac koji se štampa, on mora da ima svoje pokriće. Recimo, ovo je od konoplje. Konoplje ima 70.000 svojih proizvoda. Ovo je jedno od proizvoda u Grđevini. Em je zdravo, em je i tako dalje. Znači, a novac, ako nema pokriće u robi, možeš ga pipneš. Znači, ako je neko dao proizvodnju da se ovo napravi i dao pare iz države da se ovo napravi, ako se ovo ne napravi, nego ti i ja ukrademo, kupimo BMW, odemo, potrošimo na prostitutke, onda ovo nema robu i to mora da propadne. I to će dovesti do toga da će životni standard drastično da padne u Americi, Evropskoj uniji i svim tim zemljama
koje su isti odnos za euro. Znači, ja sam imao tu jedna emisija koja je kasnije zabranjena, može se naći na YouTube-u iz 2011. Zove se Čas ekonomije. I tu sam ja razložio tačno, ima je na YouTube, Čas ekonomije. Ja sam pokazao kako će taj sistem da propadne. Znači, kako će to da propadne. Zato je važno za gledaoc, kada gledaš nešto, da ne bi trošio vreme, ti gledaš nešto da bi naučio. Da to što naučiš, primjeniš kod sebe i to što primjeniš kod sebe da ti donese korist, da znaš racionalno da se ponašaš. To znači iz ovoga svega, broj 1, sav novac koji imate iz banaka u Makedoniji, u Evropi i Americi povucite. Svi papir 2, sav papirni novac će da izgori. Sav papirni novac će da izgori. 3. Da li da iz evra, koji propada, da pobegnem, pitaju me u Švajcarac. Evo vam podatak za Švajcarac. Znači, kad sam ušao u bilanse Centralne banke Švajcarske, 1200 milijardi švajcarskih franaka su Centralna banka Švajcarske uložila u hedge fondove. Šta su hedge fondovi? Hedge fondovi su kazino. To je BlackRock i ova ostala ekipa, oni se kockaju. U Americi je 2021. godine 10 miliona ljudi otvorilo račune u bankama za berzu za kockanje. Znači, čitave financije zapadne civilizacije su kocka. Da. Ima podatke da su zbog pomoći federalnih rezervi američkom narodu ti berze otišla gore zato što dosta ljudi su svoj novac stavili na berzu i s time potikli rast cijena berze. Oni su rekli, znači berza je pala, idemo 1929. da je bila velika ekonomska kriza. Berze su početkom 1930. pale 90%. Berza je u pandemiji pala 40%, to je znači mart 2020. na jun. Ali je onda došlo do ogromne količine i ona laž, ja sam rekao, da li Trump ili Biden, to je ista prevara. Znači, i onda recimo Trump je ubacio, po mojoj proceni, negde 2020. u martu mesecu počelo internetom da kruži kako su Bidenovi ljudi ušli u federalne rezerve, kako će oni sada, to je sve bila laž. Zašto je bila laž? Pa zato što sam pratio kako dnevno Amerikanci federalne rezerve štampaju i ubacuju u sistem. Za gledaoce kojima je to daleko, neshvatljive te cifre. To je kao narkoman. Kao narkoman, koji sve veću količinu uzima doza. 1 gram, 2 grama, 3 grama i onda ti meni postaviš pitanje, a ako uzme 100 grama, on će se spasiti. Pa ne, umreći. I ima još jedan primjer, odličan. Moj otac, mi vodimo poreklo iz Dalmacije, iz Knina, i moj otac je išao, treba nešto da završi po gradu. I žuljale su ga cipele. To je odličan primjer. I žuljale su ga cipele. Da ga ne bi žuljale cipele, on popije vina. Inače ne pije. I vidi manje ga žuljaju. On popije drugi vinje. Kad je popio treće, super. Ne žuljaju ga i on sve završava. Ali, kad je uveče došao kući, imao je krvave noge i velike žuljeve. To sada čeka. Šta je kriza? Kriza je suočavanje sa istinom. Sad će doći do drastičnog pada berzi. Bežite sa berzi. Berze moraju da padnu minimum 50%, a realno 90%. Sve je to naduvano. Znači, kako je moguće da Elon Musk sa Tesla prevarom automobilu, da on ima kapitalizaciju na berzi veću nego sve automobilske industrije sveta zajedno? Čekaj, ako on ima kapitalizaciju na berzi, kao sve industrije, to znači da on mora da ima fizički obim proizvodnje, kao ostalih 30 fabrika. Znači, 30 fabrika, recimo, imaju 20 miliona automobila godišnje, onda on mora da ima najmanje 30 miliona. Ne, on nema, nego je on samo nastao na špekulacijama. I tu je jako bitno, moramo naglasiti, da cijena berze danas odražava mišljenje berzanskih igrača o budućnosti. I cijena današnje berze je takva da mišljenje berzanskih igrača sljedećih 4 do 6 mjeseci. Međutim,
ova inflacija koja je došla zbog printanja novca, zajedno sa ovoj krizi Ukrajine i rast cijena baznih elemenata i hrane, kako će se to odražavati na naš život u sljedeća 4-6 mjeseci? Dalji pad životnog stanja. Znači, inflacija je opasna. Znači, mi smo imali u Srbiji najveću inflaciju, jer to je bila programirana inflacija da bi Milošević da bi opljačkao narod. I ja sam prvi izašao i rekao da on ide na to. Bilo je rat, znači nemaš više odakle da uzimaš novac, to se desilo u Vajmarskoj republici, to se desilo u Zimbabveu, to se desilo u Venezueli i tako dalje. Znači, to je spirala. Šta je inflacija? Inflacija je oporezivanje srednje klase. Znači, mimo njihovog znanja, htenja i tako dalje. Znači, mi ćemo sad imati, znači ovako, kriza kapitalizma je uzrokovala sve ovo. Pandemija, produkt krize kapitalizma, da pokušavaju da reše, tako što će zatvoriti čovečanstvo. I to nastaje, ja ga zovem, korporativni fašizam. Korporativni fašizam. Berze su laž, naduvani balon koji će da pukne. Vi koji imate na berzi, povlačite se. Bitcoin, kriptovalute i sve ovo ostalo je dobro u blockchain tehnologiji. Ta tehnologija je dobra. Međutim, on nema nikakvo pokriće. Sad pogledaj Ukrajinu. Šta to znači sada onaj koji je ugrožen dole, 4 miliona ljudi koji iseljavaju se? A ima Bitcoin. Ima Bitcoin. Ništa to ne znači. Znači, sada savjet gledalcima. Jer ovo sve može da mu izgleda... Virtualno. Ja mu, kako kažem, dugo sam u javnosti, 40 godina, i imam tu dobru osobinu, kako građani kažu, da pojednostavim. Znači, kapitalni koeficijent u odnosu na Edgeworthovu krivu, znači, ja pričam jednostavno da svaki građanin može da razume. Znači, ko se trguje na berzi, sklonite se sa berze. Ko ima novac u banci, uzmite svoj novac u banci. Vaš novac u vaše ruke. Kad imate vaš novac u vaše ruke, onda idete realno da taj novac pretvarate u nešto što vredi. Šta je 5000 godina pravi novac? Investiciono zlato, pločice i srebro. Dalje, šta savjetujem? Bežite iz gradova. 300 ljudi, preko 300 porodica, i slušajući moje intervjue za 2,5 godine, pandemije su vratili se u Srbiju. Ali bežite na sela. Zašto na sela? Kupite zemlju. Kupite zato što kreće glad. Znači, sa svim ovim informacijama, skoka cena hrane, Indija ima, danas sam bio posmatrao tržište Indije. Indija ima 3 puta veću potražnju za hranom. Kina ima veliki problem, isto loša zbog vremenskih prilika. Amerika. Rusija i Ukrajina zajedno negde oko 30% su pšenicu kontrolišu. I sad imamo rat u Ukrajinu. Koji ne mogu da seju. Ne mogu da seju, a Rusija je uvela zabrana izvoza pšenice. Ima još jedna stvar, ne znam koliko gledalci to znaju. Kina je prošle godine kupovala svu hranu. I kineski zvaničnici, našao sam na nekoliko mesta, su rekli da su oni obezbedili Kinu, 1.400.000 stanovnika, su obezbedili da 2 godine ne moraju ništa u svetu da kupe da bi mogli da prežive. Kada Kinezi kupuju za 1.400.000 ljudi, znači da se nešto ozbiljno sprema. Šta će dalje biti? Pa po završetku akcije iznuđene vojne operacije u Ukrajini, ruske, mislim da neće mnogo vremena proći, Kina će preuzeti Tajvan, odnosno krenuti da uzme Tajvan. Znači, to je novi sukob sa Amerikom. Znači, mi sada prisustvujemo krahu zapadne civilizacije i treba tome da se radujemo. Zašto? Pa ta laž je, posle 2600 godina, odlazi taj laž. Šta je važno za običnog čoveka? Živimo u društvu, to nije stvar Makedonije, Srbije, to je stvar opšte čovečanstva. Znači, gde je ogromna apatija. To namjerno ovi gebelsovski mehanizmi, znači, stavili su zadruge, parove, zombiraju i prave idiotima ljude. I ono što mi imamo genetski, kao slovenski narod, oni hoće da ubiju. I zato su ti autošovinisti, kako ih ja zovem, srpski i makedonski, njihov zadatak je, oni se samo dive Hollywoodu, Americi, Zapadu, kao da, evo, živeo si tamo. Ja sam imao firmu, imao od 93. u Kanadi. Znači, taj kapitalizam, to više nije onaj, Kanada
90. godina i danas Kanada to su... To je sve različite. Tako? Apsolutno. To je potpuna razlika. Potpuno. To je jedna totalitarni sistem. Ja sam svedok toga. Čekaj, Trudeau, pa to je sramota za Kanadu da takav kreten bude. Kako je moguće za 332 miliona stanovnika Amerike da ovakav idiot vodi Ameriku? Da li je to slučajno? Znači, za ovog malog čoveka koji ovo gleda. Znači, ako imaš nešto na selu, idi napravi rezervnu varijantu. Kupi zemlju, ako imaš ušteđenu neki novac, beži iz papira, dajem ti besplatan savjet. Kao stručnjak koji 39 godina sam investicioni bankar. Šta? Kupi zemlju, da možeš da obrađuješ krompir, pasulj, najosnovnije za prehranu. Kupi izvor vode, bilo bi dobro da zemlja ima svoju vodu. U vodi mogućnost da ne zavisiš od električne energije, ima solarni paneli, vetro, samo možeš napraviti. Moj prijatelj... Znači da sam sebi izdržavaš, da svoje potrebe... Vidiš šta se... I tu sada dolazi genijalnost našeg naroda, srpskog, makedonskog. Vidiš šta on živi u Palma de Majorci. Inženjer je i ima kep, ima taj... I šta on? Recimo, za ove koji su negde po planinama, pa da se vuku daleko vodi, da dobiju struju. On je jednom Špancu smislio, živi daleko gore, on je smislio kako će sam da. Napravio je kao dolap, stavio je magare da okreće, stavio mu je da jede i tu kad magare stane, baterija udari ga i magare. I on stalno jede, okreće i pravi struju za to domaćinstvo. Ili, šta je smislio? U teretana, u dnu solitera, i soliter ima 10 spratova, i sada trčiš na onaj sprat. On je povezao i ti trčiš dole i praviš struju, ali za ove, kako se kaže, za hodnike, ne za domaćinstva, nego za zgradu da ne moraju da plaćaju zgradu. Inventivno. I mi smo tu genijalci. I Makedonci i Srbi. Da se snađemo kad je nebolje. Ja to zovem buđenje. Da. To smo mi genijalci. Zato što imamo... I onda, znači, nemoj da čekaš krizu na 12. spratu u Skoplju i da ideš u prodavnicu. Ti će najgore da prođu. Dalje. Bežite iz društvenih preduzeća. Bez obzira koliko danas je jako dobro raditi u državi jer ti je plata sigurna, ali to više neće se desiti. Penzioni fond i Srbije i Makedonije ne postoji. Znači ne, mladim ljudima savjet, ovo je idealno vreme za vas. Za mlade ljude koji imaju od 15 do 35. Javljaju se nove mogućnosti u ovaj novi svijet koji oni mogu iskoristiti. Bravo. Ako ovo što pričam shvataš, ja sam 89. godine, od 84. do 5. decembra 89. sam radio u Jugobanci, $100 miliona sam dnevni promet pravio. Odlično. I ja sam to napustio za 60 sekundi. Nisam hteo da potpišem nalog na $10 miliona za Sartid, jer to je državna banka bila, i izašao sam na ulicu. Sa najboljeg mesta bankarskog koga sam ja stvorio, sam napustio jer je to kršilo moralni princip, nisam verovao u to, ja kažem ja to neću da potpišem. Apsolutno, svaka čast. Moralni principi su iznad svega, a osobito u poslu. Neću to da uradim. Znači ne trgujem drogom, nikad ne trgujem oružjem. Šta je biznis? Kad ti i ja imamo interes iz tog biznisa, ali da ima interes i zajednica, da plaćamo porez, i onda dolazi... Mogu samo da se nadopunemo. Samo da završim. Znači, dolazi do sloma Berlinskog zida. Otvara se prva privatna banka u Jugoslaviji. Ja imam 30 godina. Ja postajem predsjednik banke u 30. godini. Ali 6 godina pre toga ja uopšte nisam išao na godišnji odmor. Pa onda 8 godina. 14 godina ja nisam išao na kupanje između 2 aviona ne smatram godišnjim odmorom. Ali sam, kako ti kažem, kroz rad sam se odmarao, učio i napravio brend, ajde da kažem. Znači, ogromni rad. Ali da nije došlo do sloma socijalizma, ja bi za 15 godina postao predsjednik banke, 20. Ali je došlo do sloma socijalizma i onda se tražile nove ideje. Sada dolazi do sloma kapitalizma. Danas je Amerika socijalističke američke države i dolazi do sloma. I sada mladi koji ovo slušao u Tetovu, koji ovo slušao u Kičevu, koji ovo slušao u Bitovu, nije bitno,
I on kaže, pa gledaj, pa šta ja imam? Jel imaš internet? Ti imaš. Ti se uključiš. I ti si odjedan. On ne zna da li si ti na 5. aveniji u Njujorku, ili si u Kalgariju, ili si u Bitoru. On nema pojma. Znači ti odjedanput postaješ građanin sveta. To je ta tehnologija dala. I sada pitam, šta možeš da radiš? Pa od tebe zavisi. Kad su dolazi dve stvari kod mladih ljudi. Dobar dan, ja bih htio da radim za vas. Prvo, ne radiš za mene, nego radiš za sebe. Apsolutno. I drugo, ja ti postavim pitanje, a šta ti znaš da radiš? Pa ja sam završio Cambridge. Ja govorim 3 jezika. Super. Šta znaš da radiš? Ne znaš ništa. Onda možeš budeš da učiš posao. To što ti govoriš 3 jezika i što si završio Cambridge, što će te samo ubrzati kad savladaš posao da dođeš na pravo mjesto. I daje ti dobru osnovu za napredak, a ne garantira da si ti dobar u poslu šta radiš. To je, svi koji su radili znaju ovo. Evo ja u 63. godini ja učim. Čitam, non stop. Čitam od mladih ljudi. I samo postavljam pitanje racionalnosti čitanja. Da li je neko, možda onaj sa 15 godina, bolje vidi nego ja sa 63 godine. Znači, poslovan čovjek, nema sujetu. Nema i dijeljenje te ideje, bez obzira na razliku godine. Ne, njemu je Bog dao i on ima 8 godina. Otvoreni mozak, on je direktno. Jeste, on je dobio iz vertikale. Apsolutno. Šta je rekao Nikola Tesla, najveći genije svih vremena? Pa nije energija dole. Kako je čovjek glup, ide kopa, ja sam bio u savjetnik u Kemerovu rudnje, pa sam u Novosibirsku spuštao se dole. To je katastrofa. To je katastrofa. Može on da ima i 100.000 evra mjesečno platu, to je stvarno katastrofa. Gde je energija? Pa gore je energija. Znači, mlad čovjek, njima se sad obrćam, a mladci koliko imaš mlade ideje, koliko si spreman, znači, potpuno, evo, ja imam prijatelja koji ima 90 godina, genijalno, ima mozak genijalno. Znači, cela poruka ove emisije je stiglo je novo doba, moraš da se menjaš. I uhvatite ritam i priliku i zgrapčite ovu priliku. Bravo, kako? Radne navike za mlade ljude. Radne navike. Šta znači? Peri sudove. Nemoj da ti usisaj. Nemoj da ti ništa bude teško. Ništa. Ako si na selu... Budeš discipliniran, profesionalan. Zašto je fizički rad dobar? Da. Zato što fizički rad učite kako se stvara vrednost. Apsolutno. Jer ti kada kopaš neku njivu, koja je veličina recimo 10 ara, znači ti ne možeš to da uradiš za 15 minuta, nego mora da postoji 7-8 sati da bi ti to uradio. I ti odjedan puta shvataš veličinu rada. Mi smo dobili sa edukacijama američkim, lažnim, to su ti oni kouči, folirani, to je sve laž. Znači, mi smo dobili virtualno. Instant generacija. Kaže, ja hoću da budem došao, ja sad imam 12 asistenata koji su došli iz Njujorka, iz Londona, iz Moskve, Ciriha, Ženeve i tako dalje, i imaju između 28 i 32 godine i uče posao od mene. Besplatno uče posao od mene. Ako zajednički nešto napravimo, podelimo zaradu. Eto, to je ali uče posao. I ono što je, znači, moraš savladati operativu. To su radne navike, za mlade ljude. Znači, došlo je do, nemoj ništa da ti bude teško, jer iz svakog posla ćeš da naučiš, a to će ti onda negde pomoć. To će ti negde pomoć. Apsolutno. To je vlada. Jer se stvorila virtualno, on kaže, ma šta je, 100 evra je ništa. Ja kažem, dobro, daj mi 100 evra. Daj mi 100 evra. Znači, i ti poslovni ljudi, nisu poslovni ljudi, nisu, znači, ja sam prošao fakultet, 40 ispita, 6 ispita bankarskih i sve službe u banci sam prošao. Znači, došli smo recimo na juli mesec, prelepo i toplo, i 7 dana treba da provedem na šalteru. I oni kažu, na šalteru su obično ljudi, 90% ljudi sa srednjom školom, možda ima malo sa višom i možda i jedan sa fakultetom. Kažu, vidi, ti nećeš da radiš na šalteru, samo se prijavi, imaš 7 dana odmora, kupaj se na Adi i tako dalje. Ja jedini sam ostao
i ja sam prošao šalter. Hteo sam da vidim kako ide taj ček, kako to... Kad sam ja postao posle 6 godina predsjednik banke, više niko nije mogao mene da, kako to funkcionira. Znači, nema lakog novca. To je jako bitno. To je važno za ono. I drugo, timski rad. Zašto je dobar timski rad? Cela politika i vaša i naša se svodi na političare koji su idioti i koji misle da oni sve mogu i tako dalje. Znači, lepota timskog rada je što dobiješ slobodno vreme. Apsolutno. Dalje, suština propasti civilizacije, ne uzimaj, nego daj. Ruka koja je zatvorena, u nju ništa ne ulazi. I neće dobiti ništa. Neće dobiti ništa. Za top menadžer, pošto sam ja u svetu izbacio za ovih 39 godina oko 100.000 kompanija sam stvorio. Najveća jedna u Rusiji ima preko 15.000 zaposlenih, a to su kompanije koje ima 2 zaposlena, 5, 50, 20 i tako dalje. Znači koji koristili moje savjete, to je operativno. I sigurno sam stvorio jedno 100 top menadžera po svetu, koji su danas u Tokiju, u Londonu, vode biznise i tako dalje. Da bi bio top menadžer, ja ti postavljam sledeće pitanje. Jesi čitao Dostojevskog? Čitao. Ja sad postavljam pitanje mladim ljudima. Jeste čitali Dostojevskog? Tolstoja? Tomasa Mana? Na pitanje švajcarskog bankara 90. godine, gde ste vi učili bankarstvo, su šokirani. Moja majka čistačica. 4 razreda osnovne škole. Moj otac mašin bravar. Niko kod mene nije bankar. A ja sam od jedan puta postao najpoznatiji istočnoevropski bankar. Kako? Ja kažem, sa švajcarskim jednim sam rekao bankarom, od koga ste vi, kaže, učili? Kažem, ajde pogodite. On nije mogao da pogodi. Ja kažem, ja sam bankarstvo učio od Balzaka. Pitam, jeste čitali Balzaka? Ono redi Balzaka? Da. Jeste učili, to je, znači, jesi čitao Freuda, jesi čitao Adlera, šta ti si poslovan čovjek? Kada 2 poslovna čovjeka se sednu, oni se prvo pogledaju i ti za 15 sekundi proceniš mene. U koju grupu ja ljudi, a to ne možeš ako nemaš drevnu slovensku bistrinu i ako nisi čitao Froma, Freuda, Adlera, Junga, psihologiju, znači prave temelje, ne ono kako da se obogatim američki liberalizmi, kako da se obogati preko pasirskog centruša, preko noći bit ću milioner, i ujutru se pogodi i evo ga $1.000.000 ima. Znači, za mlade ljude, ta civilizacija je propala. I mi sada prisustujemo propasti te civilizacije. I zato je važno razumeti ovo o čemu pričam, i ja to zovem natapanje. Sve veći broj ljudi počinje to da razume. Da, odlično. Rekli ste da mi ulazimo u jednog kriznog perioda. Dali ste rešenja kako da se izbavimo iz ove krize. Što se tiče Makedonije sada i makedonskog prilaza Evropskoj uniji, on je zablokiran i ima spor sa Bugarskom. Kako vi gledate tu situaciju Makedonije i njen pristup Evropskoj uniji, znajući da je sad Evropska unija u velikoj krizi i cijela ta geopolitička i ekonomska situacija koja se nalazi na ovom prostoru? Ja sam napisao dramu Titanik. Šta se desilo na brodu Titanik. Telo je Varšavsko pozorište da igra, ali ja sam onda, rušili smo Miloševića 1999. godine. Počeli smo tako intervju. Potrebno je razumeti viziju. Iz vizije ide strategija. Znači, Evropska unija je u raspadu. Odakle da krenu? Grčka nije dužna 360, nego 780 milijardi. Nemačka, koja je lokomotiva, već drugi kvartal ima minus. Evropska centralna banka u Frankfurtu štampa euro. Znači, ona je kao Jugoslavija pred raspadom. Ja sada pitam Srbe i Makedonce, dobro, ako je Titanik udario u santu leda i tone, što se ukrcava što ti tamo? Što ćeš ti tamo? Znači, ja sam od prvog dana protivnik Evropske unije. Zašto? Zato što je to fašistička, briselska tvorevina, oni se i zovu komesari. Oni kao Kominterna što je bilo. Jedan drugi nama, i to sam
moram zbog gledališta, pogotovo mlađeg. Ja sam 89. 90. kad je bila jedinstvena Jugoslavija, izašao sa dve parole. Prva, bolje da vodimo ljubav nego da se ubijamo, da vodimo rat. I druga, bolje da pravimo pare nego da se ubijamo. Nažalost, to nije prošlo. Moj predlog je bio konfederacija. Znači, svako plaća svoje račune. Ti i ja smo poslovni ljudi. Možemo da radimo zajedno, ne moramo. Ti si sad pripadnik vere, budističke, pravoslavne, katoličke, muslimanske, zoratrizma. Ti veruješ što hoćeš, što mene što ne zanima. Mene ne zanima u što ti veruješ, ako ne ugrožavaš mene. I obrnuto. Znači, kaže Volter je rekao, različitost je ono što treba da nas spaja. Jer ja od islama, ja sam Kuran pročitao do sada jedno 4 puta. Znači, ja sam Talmud pročitao. I to sve ima bogatstvo u mojoj ličnosti. Ali nemoj da me teraš na ono što ja neću. Znači, uzmemo Novaka Đokovića. Da Novak Đoković sutra pređe u budista. Šta bi on bio? Budista. Ne, on je Srbin koji je budist. Kao što je onaj Makedonac ateist. To je njegov oprav. Ajmo da gledamo njegovu suštinu. Prvo, kakav je on čovek. Kakav je on u vertikali prema Bogu. I koje reference ti imaš. Kakve ti reference imaš. Na razgovor, zato sve političare, dajte mi reference, radne reference. Kad dođeš do toga, vidit ćeš da oni nemaju ništa. Znači, za Makedoniju. Evo što možemo zajedno da radimo. Ovo je program za spas Srbije, koji smo, ja se vidi, koji smo 99. godine uradili. Ovo je najbolji program 20. veka za Srbiju. Dali presek stanja šta da se radi. Sve je otišlo korak. Posle godinu dana napravili smo program kuda ide Srbija. Kuda ide Srbija. Da je to sve pogrešno. Znači, treba napraviti program za spas Makedonije. To mora da ljudi, evo, ja sam spreman da učestvujem u tome. To su mi izazovi. Pacijent se zove Srbija, zove Makedonija, u makroekonomskom. Zove se Amerika, zove se Evropska unija. Znači, aj sad Makedonija. Znači, mora se napraviti presek stanja. Presek stanja. Znači, resursi, radna snaga, financijska stanja, presek stanja. Sve. Kad se napravi presek stanja, onda se stavi na to, treba 3 dana da se napravi presek stanja. Na bazi preseka stanja, sa novim elementima geostrategije u kojoj se mi danas nalazimo, postavili se pitanje šta Makedonija treba da razvije. Da li Makedonija treba, da li je normalno da ti dozvoliš da Kinezi otvore u sred Banata, koja je najbolja zemlja, ukrajinska i vojvođanska zemlja. Ja sam prošao ceo svet, to su najbolje zemlje na svetu. I ti otvoriš fabriku prljave proizvodnje guma. Da li Makedonija treba da pravi gume? Ne treba. Pa šta treba da pravi? Pa hranu, lekovita bilja. A onda napraviti na bazi elemenata koji se sve složi ovdje, napraviti kakva je vizija budućnosti. Sad, koja industrija, kakva industrija? Danas vidimo da IT industrija doživljava ogroman procvat i tako dalje. Znači, i daj mi tačno program, znači, ja nudim Srbiji i moj stručni tim, da za 5 godina, znači sad lažna je plata, sve je lažno u Srbiji. Nudimo da će plata biti 4.000 evra i penzije 2.000 evra. To nudimo čitavom Balkanu, pa i Makedoniji. Da imate platu 4.000 evra i penziju 2.000 evra na resursima Makedonije. I onda se penjimo više. Da ne bi se mi klali, da nas ne bi Germani, Anglosaksonci i Franci i ovi ubacivali, da se stalno mi koljemo između sebe. Čekaj, pa ti budi to što jesi. Ja imao sam 90. godina najbolju firmu u Bugarskoj, saloni namještaja u Sofiji su bili moje vlasništvo, restorani, Foka se zvala, Bato kasnije. Pa čekajte, vi ste Bugari, vi ste Bugari, mi smo Srbi. Ajde prestanemo sa neke istoričari to, ali mi smo potekli svi iz isto. Bugari su došli u 8. veku, i sa Kutugure, kako se zvala tamo, ali su se prihvatili sve slovensko. Ajmo mi da ne prestanemo to, jer ako smo mi bogati i dobro živimo, onda se neće postavljati pitanje, ni granica,
negujemo makedonsku, negujemo bugarsku, negujemo srpsku, jer to je sve zajednička osnova, jer je onome, znači to je, pošto sam ja pisao knjigu o najvećem hrvatskom piscu Krleži, na njemu sam odrastao. I to sam od njega naučio, a u praksi 7 godina sam bio na radnim akcijama. Znači, Srbinu iz Pirota, Dimitrovgrada, bliži Bugarin iz Sofije i Makedonac iz Kumanova Skoplja, nego Srbin iz Knina. Zato što je taj mentalitet, on jeste Srbin. I to je ta veličina. Srbinu iz Knina, pravoslavno, je bliži Splićanin. Da, normalno. I bliži mu je onaj musliman odozgo, ne znam, iz Bosne, Herceg Bosne, nego ovaj iz Dimitrovgrada. Je li tako? Jer to je sad mentalitet kraja. Mikromentaliteta. Da li možemo mi sada napraviti, ne Jugoslaviju, to priča o Jugoslaviji, to je prevara. Da li mi možemo da napravimo konfederaciju balkanskih naroda, ekonomsku? Kako? Svako je ono što je hteo. Čekaj, a zašto bi sve pare išli u Skoplje? Aj ti meni objasni. Što bi sve pare išli u Beograd? Mora se izvršiti decentralizacija. Kako? Financijska. Šta nam to omogućuje? Blockchain tehnologija. Kako? Znači, onaj u Tetovu stvori 100 evra. Moj predlog je 75 evra ostaje u Tetovu, a 25 evra ide u Skoplje za zajedničku, znači za vojsku, policiju, borbu protiv droge i kriminala, ono što je zajedničko. A to što je zajedničko ćemo preko aplikacije. To ćemo mi preko aplikacije, znači to je znači, menjamo političare preko aplikacije. Kad jednom bude prilika, mogu održati predavanje ideja kako. Kaže, u Srbiji, Srbi su to političari, Srbi su glupi, primitivni, krezubi, ništa ne znaju. Dobro, ovaj uzurpator, šizofreni ludak, Vučić, delio 100 evra. Kako je moguće da su te babe od 80 godina sve na aplikaciju upisale 100 evra? Ako su glupe, one neće da upliše to. Ne. Naš narod je inteligentan ako ga obučiš. Apsolutno. Ako ga obučiš, ja polazim od toga da su naši narodi inteligentni. I pogotovo kad je u pitanju novac. A tu Makedonci prednjače, jer su narod koji je non stop išao po pečalbama i zna kako se stvara i tako dalje. Ja se sećam, 1993. u Torontu sam upoznao najveće 2 Makedonca koji su došli 44. 5. tamo, kao mali, i oni su imali najveću fabriku jogurta u Torontu. A kako su počeli? Zaboravio sam imena. Steve Stavros, John Vito. Tako, zaboravio sam, stvarno. Oni su mene oduševili, su se vodili me da vidim fabriku, fabrika $50 miliona. Kako su oni iz neznatnog mesta iz Makedonije, je majka došla sa njima posle rata tamo u Toronto. Ovo je za mlade ljude kako se pravi novac. I, pošto su bili siromašni, ona je jogurt pravila njima dvojici. A onda oni izađu na ulicu sa jogurtom. Sad ovo ostala deca, pa odakle, onda ona napravi i ostalo i deci. A pošto neće svakog dana, kaže, pa neka počnu da kupuju. Ona počne napravi jogurt, ova dvojica se zaposle kod nje, počnu pomaže svoje majci, pa su pravili jogurt za jednu ulicu, pa su pravili jogurt za drugu ulicu, pa tako za taj kraj, pa mala manufakturna fabrika, pa veća, pa na kraju najveća fabrika jogurta 1993. godine. Makedonci, tako se stvara kapital. Kapital se ne stvara špekulacijama na berzi, kako oni hoće da prikažu, nego štednjom, dobrom organizacijom i dobrom vizijom. I ono što nudi, znači, za spas naših naroda, to je politika bez profesionalnih političara. Nema više. Kad imamo ovo, nema više profesionalnih politika. Šta će oni nama? Neka mi samo neko kaže šta rade političari. To su paraziti koji zavađaju narode i koji namjerno prave zaglupljivanje naroda da bi se ti narodi poklali i potukli. Ako hoćemo da izađemo iz ovoga pakla vekovnog međusobnog ubijanja, jer se ubijaju slovenski narod. U Ukrajini se ubijaju, nažalost, slovenski narod. Da. To je bilo u Hrvatskoj.
Da, i Amerika nema namjeru, evo sad juče su bili i su rekli, ne, pa mi ne želimo da učestvujemo u tome. Znači, do posljednjeg Ukrajinca i Rusa oni će gledati. Znači, ovo je ponuda balkanskim narodima, stvaranje Balkanske ekonomske unije. Svako je za sebe. Ali čekajte, zašto ne bi onaj iz Kavadaraca se udružio s onim iz Šumadije? Ako imaju zajednički interes da izvezu u Calgary vino, ajvar, zašto se ne bi udružili? Da, to je dobra ideja. Zašto se ne bi udružili? Pa čekaj, to je jednostavno, njih interes udružuje. A onda kad dođu interesi da su udružili, znači prihvatamo sve nacionalne, ti sad kažeš, Razlike, da. ja nemam nikakav problem sa Albanskom. Zna se šta je istorija? Da. Istorija zna se šta je. Otvorimo, i sve otvorimo do kraja, da bude. Ali, ja nemam nikakve znači, gospodo, znači, mi ne možemo dve krajnosti. Jedna krajnost je uništavanje srpskih svetinja na Kosovu i Metohiji. Čekaj, pa koji to pristojan Albanac prihvata? Čekaj, to je hiljadama godina, pa to je veličina. Što to pravi? Čekaj, što bi to radio? I druga krajnost srpskih ekstremista, pa njih sve treba oterati. Čekaj, zašto? Pa oni su tu sa nama. Pa oni su tu 1000 godina sa nama. Znači, daj da napravimo da svima bude dobro. Jer isto su nezadovoljni Albanci i u Albaniji na Kosovu, Makedonci i u Makedoniji i u Egejskoj Makedoniji. Svuda su nezadovoljni. Pa što su nezadovoljni? Pa zato što je isti politički sistem, totalitarni drži. Znači, ovo je jedna revolucionarna vizija, potpuno nova i ja sam spreman. Sa sve one, meni se javljaju Makedonci, ja sam spreman da mi napravimo, spreman sam da dođem, spreman sam da održim predavanje, spreman sam da biznis zajednički radimo. Znači, mi smo bliski. Ti si meni bliži nego onaj u Saudijskoj Arabiji. Apsolutno. Ti si meni bliži nego onaj u Kazahstanu. Ili evo sad, ti si meni kao Makedonac bliži nego Sergej u Tjumenu. Bliži si, zato što mi potekli smo iz istog korena, mi isti mentalitet imamo i to treba da bude naša veličina. I naša prednost. Naša prednost. I onda svi imamo dobro, svi možemo da igramo sutra. Što? Ako to je jedna konfederacija. Čekaj, Vojvodina može da proizvede pšenice za ceo Balkan. Da. Tako? Ali ne može u Vojvodini, evo ja sam Dalmatinac, ne može u Vojvodini da bude vino kao što je vino. Ne može. To je sad ta komparativna prednost, kako ekonomisti kažu. Ok, onda ajmo da razvijemo vinogradije i pretvori se sve. Šta Francuzi će? Francuzi imaju bolju klimu od Makedonije za vino. Bolju papriku od Makedonije. Ajmo da napravimo od ajvara brend. I da uzimamo na ajvaru 2, 3, 4 milijarde. Evo, može, kako može? Pa da uđemo, moja ideja je bila recimo 4000 srpskih prodavnica po svetu. 4000 srpskih restorana po svetu. Zašto? Šta je McDonald's? Pa đubre. Da, apsolutno. To hranu, jednom sam u Njujorku probao, 89. sam probao jednom u Njujorku, nikad više u životu. Znači, to su naše prednosti. Ali, da bi se to ostvarilo, trebaš da. Jer on polazi od toga da je ovaj Nemac iznad njega. On polazi od toga da je ovaj Englez iznad njega. Pa evo pitanje odmah. Ja nemam tu pred, zato što sam 50 godina se bavim istorijom. Ja postavljam pitanje Makedonci. Da li ste vi, Makedonci, otišli u Englesku, u Manchester da pokorite, porobite, eksploatišete ili ubijete nekog? Ne. Oni su dolazili i ubijali nas ovdje. To je ta krstaška logika i krstaška politika. Kada je u prvom krstaškom ratu je kralj Bodin, gde je srpska predstavnica bila u Skadu, sačekao njih, krstaša, ali im se nije suprotstavio, pustio ih da prođu, bio mudar. To je 1096. Posle 3 godine, kad su došli u Jerusalim, krstaše, 1099. godine, u jednom danu su zaklali 40.000 ljudi. Sve su pobili. Da li su muslimani, da li su pravoslavni, da li su sve... Zašto? Pa zato što su zlikovci. Nisu oni išli da osvete Hristov grob, nego da pljačkaju. To je suština razumevanja. Ovo što Amerika radi, Amerika je, evo preporučujem svima, ovo je fenomenalna knjiga Daniela Mencera, Imperija SAD, Nemac. Piše. Izazvali su rat sa Filipinima. Potopili su onaj Main sam svoj brod namjerno. I u tom ratu su ubili 200.000 civila.
Amerikanci. Pitanje, o čemu vi pričate? Šta su evropske vrednosti u Srbiji, Makedoniji, evropske vrednosti? Jer možda mi kažeš šta su evropske vrednosti? Ako su evropske vrednosti Thomas Mann, Beethoven, Dante Alighieri, Michelangelo, to su evropske vrednosti koje mi prihvatamo. Ali evropske vrednosti su krstaši, genocid, inkvizicija, Dachau, Auschwitz, moderno doba LGBT nacizam. community, promjena pola i to su nove evropske vrednosti. Nemam ništa protiv toga. Meni je lično odvratno homoseksualizam, ali nemam ništa protiv toga što je neko homoseksualan. Nije to za... Nemam ništa protiv toga, ali ne sme da bude ideologija. Evo, najveći, preporučujem, ima čak Pasolini, među najvećim italijanskim režiserima, je bio homoseksualac. Apsolutno, sve je okej. Stvarno, može da bude šta god hoće. Ali on je genije, ali on od toga nije pravio ideologiju. On od toga nije pravio, ali sad pravila ideologija, ima u tom filmu, pogledajte film Pasolini, i sad ima Dafoe igra, i sad ima scena, ova njegova se vratila iz Jugoslavije i kaže, donela sam ti ploču, pa sad ovo, donela sam ti ploču iz Hrvatske, sam kaže, kao hrvatska muzika. I on pušta ploču, ono makedonska muzika. Šta su Makedonci uradili da kažu, čekajte bre, to nije ništa. Zašto? Pa zato što se stide. Čega se stide? Pa stide se što su Makedonci. Zašto? Pa zato što su Slovenci razvijeni, to je isti predrasuda. Po čemu su Slovenci? Pa znaš šta je Ljubljana? Pa Ljubljana je selo jedno obično. Selo obično. Šta je Beograd? Beograd je jedini metropol, zato što Beograd nema tu predrasudu. Otvoren je potpuno za to. Mentalno otvoreni su ljudi. Znači u Beogradu nikad ne može gde ću parkiram kola, da li nešto, a u Splitu već imaš problem, u Zagrebu imaš problem, pogotovo ranije, sada. Ali što ću kažem, znači na nama je, potpuno je danas nevažno u globalnom selu gde živiš. Ti možeš da živiš u Kavadarcima i da budeš genije. Jer si priključen na globalnu mrežu i to je potpuno nevažno. Ovo sve što sada pričamo, to je za onaj koji, ajmo da se povežemo. Sledeći ide organizacija. Znači, ne prihvatam, i to je sad menjanje svesti i menjanje naših naroda. Ne prihvatam da je Švajcarac organizovaniji od mene, ne prihvatam. Nemac. Ne prihvatam da Japanac više voli Japan od toga što ja volim Srbiju i slovenski narod. Ne prihvatam. Apsolutno ne prihvatam. Znači, ne prihvatam da neko može da radi od njih više od mene. To je sad dokazano. Ja inače spavam 3-4 sata, pišem romane, drame, znači to ne prihvatam. Ajmo da prihvatimo mi od evropskih i zapadnih vrednosti ono što valja. A da ne prihvatamo... Ima dosta puno što valja. Kako ne? Apsolutno. Profesionalizam. Američki profesionalizam. Kanada je socijalna. Ona je umekšana, vamo tamo bila tako. Ali američki profesionalizam nema šanse, znači prošli smo Ameriku u velikim gradovima, gužve, ali stalno ide. Ti, kako kažu Rusi, propka u Moskvi, kad si u propki, u gužvi, ti stojiš, nemaš pojma zašto stojiš i tako da. Ajmo organizaciju od njih da prihvatimo. Ajmo da, za studente kad me zovu, dobro. Čija čokolada je najbolja? Belgijska, švajcarska. Od čega se pravi čokolada? Od kakao. Jel Švajcarska ima kakao? Jel Belgija ima kakao? Ko ima? Ima Obala Slonovača. Pa zašto Obala Slonovačke ne pravi čokoladu, nego pravi Švajcarska? Zato što su, Sašo, organizovani. Slovenski narodi su neorganizovani. A, to će malo lako, ja nisam rekao da to sada treba napraviti fašističke organizacije, ali ako hoćemo bolji život, mi moramo da se organizujemo. Ako hoćemo kapacitete koje Makedonija ima, moramo da se organizujemo. A tehnologije moraju biti u funkciji. Pa čekaj, danas imaš traktor, staviš ga na mobilni telefon, mi pričamo, on vozi za ušakom. Je to budućnost? Automatizacija. Do 2030. godine 20 miliona zanimanja će nestati. Hirurg zanimanja će nestati. Sad će preuzeti robot. I mi, to ne može da se zaustavi. Šta treba da radimo? Da ne izgubimo duh, da ne izgubimo dušu, a da to, pa što bi hirurg
grešku načine, zašto on ne bi nadgledao robot? Da. Zašto onaj da silazi na 200 metara dubine i kopa rudu, ako to može robot da radi? To je ta nova civilizacija. I zato je važno da se organizuje. I kako će se Amerika udružiti, to nas uopšte ne zanima. Ajmo mi da napravimo naše sredine, pa ako mi napravimo naše, ako mi rešimo te sport, a to je jedino što može ekonomija i kultura i nauka može da nas približi. A istoriju ostavi pa ćemo se raspravljati ko je šta tu radio. Ali ovo, je to pozicija ta jeste, ajmo sad da prestanemo, da se koljemo, Albanci su tu pa su tu. Ajmo sad da budemo poslovni, da budemo prijatelji, da budemo, ako nećete, ajde da budemo da imamo, gde su interesi, gde možemo nađemo zajednički. Jeste siromašni, ne? Svi su siromašni. Na Balkanu su svi siromašni. Zašto? Zato što je iskorišćenost kapaciteta 15%. Pa ne možeš da živiš bolje ako, znači tu je zdravstveni sistem, obrazovni sistem, sve to, pa što bi onaj koji se razboli u Bitonu išao na Frankfurt operaciju, ako može to da se radi tu. Ovo je jedna nova vizija i ovo je apsolutno moguće i pričamo, znači, ja ne nastupam, ja sam najduže u javnosti u Srbiji, a nisam političar i nisam kompromitovan. I ovo što pričam, ovo nigde ne može u Srbiji da se čuje na mainstream medijima. I mi cenimo što vi ste naš gost, i cenimo što dajete tako lepo mišljenje i vaši savjeti su jako cijenjeni kod nas. Uvek kažem, ako ovo ne valja, u redu, šta valja? Čekamo da nam... Koja je bolja ideja? Koja je bolja? Čekamo da nam Evropa koja propada da pare da bi onaj u Kumanovu primio platu. Da. Sam radi, sam stvori. I to ko da nam priča oni koji su pljačkali, Makedonci koji su čuveni radnici, čoveče. Kako su bili? Tutono beračite. Pa ko je to bio? Pa ko je to radio? A šta ste vi radili? Vi ste se naoružavali i pljačkali te tutono beračite. I to je taj stalno osjećaj niže vrednosti. Evo ja ih sad podižem. Mi je razgovaramo. Da li ti imaš u džepu 1 euro ili milijardu evra, mene baš briga. Da li si ti Makedonac, Arapin, mene isto baš briga. Mene zanima da li mi smo na toj ideji vizije društva. Ali ako mi na toj ideji nismo, nego vi hoćete nas da pokorite. Vi, Germani, vi, Anglosaksonci, Amerikanci, Američka imperija koja se raspada, pa na mi to nećemo pristati. Mi nećemo da pokorite. To je menjanje svesti. Ekonomski fakultet u Beogradu treba zatvoriti. Odmah. Zašto? Ničemu ne služi. To je samo produkt, kao što smo imali Kominternu u Moskvi, mi sad imamo Kominternu u Briselu. Pa zovu se komesari, isto tako. I oni sad dođe da, recimo ja znam ovoga premijera Klausa, ja sam bio konsultant raznih kompanija i država 90. godina. I dođu, slete u Prag, koji je predivan, slete u Prag, izvinjam se, slete u Varšavu, to je bilo, slete u Varšavu, da, MMF. I slete u Varšavu i mi, u konsultantskoj ekipi. I oni kažu, kako je Češka lepa. Pa ovo je, kažem, nije Češka, ovo je Varšava. Pa čekaj, Varšava nije pazi, prvi ljudi zaduženi za istočnu Evropu ne razlikuju Poljsku od Češke. Kaže, mi smo to je 91. Kaže, mi smo u Varšavi, a Varšava je glavni grad Poljske. A glavni grad Češke je Prag. Tu je problem. Jer oni misle da smo mi niža rasa. Mi svi Sloveni da smo mi niža iznad njih. Kad je pitanje da li mislite da ovaj novi istočni poredak, stvaranje nove banke, pandan MMF-u strane... Jeste, ali onda da kažemo nešto, znači nama Slovenima, pogotovo nama Srbima, ne odgovara kineski ni ruski model. To su velike države koje su imperije. Znači, ja ću reći ono što... Mi nećemo u Evropsku uniju, to je moja stvar, ali mi nećemo da budemo ni ruska gubernija. Hoćemo saradnju sa Eurazijom. Ja sam prošao celu Euraziju. I Turkmenistan, i Kyrgyzstan, znači biznis ima. Znači, mi hoćemo saradnju i odgovara nam to, da mi budemo ono što... Znači, Makedonija da bude ono što ona jeste. I ajmo mi sad imamo... I da razvija svoje komparativne prednosti sprema drugima i da ulaže u svom potencijal. Jeste. A ne da neko dođe i sad neko dođe u sred Kavadarca u vinogradima, stavi fabriku za pravljenje guma. Ne može. Zašto? Nećemo to da damo.
Zato što je to brend vinogorje i tako dalje. Znači, oni što stvaraju ovo, to je pandan, libijski predsjednik Gaddafi je ubijen upravo zbog toga što je trebao da stvori Afričku banku. Da. I sad imamo kontra Libija propada, a znamo kakva je bila. Znači, geostrateški se menjaju pozicije i nastaju nove države koje moraju da se pitaju. Na prvom redu to je Rusija, Kina i Indija. Znači, to su nove države koje... Znači, to je velika spas za nas male. Mi smo mali, mi smo drevni narod, ali smo mali. Tačno. Veliki narod, ali smo mali. Mali brojčan. I nama to odgovara. Znači, ja sam otvoreno govorio pred... No, svi znaju moje stanovnike, kad dođu kod mene, svi Englezi, Francuzi, Italijani, pogotovo Italijani su mi najbliži nekako. Kad slete na beogradski aerodrom, ja pitam koja je najstarija civilizacija na svetu. Niko tu. Ja pričam o gazdama. Ljudi koji imaju velike kompanije dolaze. Oni kažu, što? Mesopotamija, Kina. Ja kažem, ne. Ima jedna starija 4000 godina od Kine. Pa koja je, ne znam. Pa ovo je naša podunavska, balkanska civilizacija. Oni pokažu, ne mogu da veruju. I onda im, kad završimo poslovne sastanke, pokažemo kulturna dobra. I da kažu, pa mi nismo imali pojma. Jer vi znate da je 14 rimskih vladara poteklo sa Balkana. Da. A zašto mi to ne znamo? Mi u Beogradu, ja sam rođen ovdje, mi nismo znali za Milutina Milankovića. Čoveka koji je danas zvezda njegovo ime. Zašto nismo znali? Pa zato što su nam komunisti ispravili mozak i čekaj, pa mi smo učili preko Koca Racina pesme na pamet. Što ne bi učili? Treba da učili. Oni danas nemaju pojma svojih. Čekaj, prvo moraš da znaš ko su makedonski veliki pisci, pa moraš da znaš balkanske pisce, pa svetske... To je jednostavno moraš da znaš svoju istoriju. To je bogatstvo. Oni sad kada Šveđani polaze od toga, kaže šta će nam sve pre 19. veka, to je istorija i humanističke nauke nam ne trebaju. To je taj korporativni fašizam, koji hoće sve da nas poba, zombira i da mi budemo samo konzumenti. Ta civilizacija je propala. Mora da bude druženje, mora da bude pevanje, mora da bude povezivanje na jedan emotivan... A, interes. Znači, kad završimo s interesom, jer kada mi odemo na ručak, mi ne idemo na ručak zato što smo mi gladni, nego mi idemo na ručak da bliži kontakt uspostavimo. To je, kako ja shvatam, zadatak ručka. Nema sad, niko ne dođe da jede tu, nego dođe da širi, i ovo sad. Znači, širimo jednu novu ideju. I onda ljudi gledaju, meni se dosta ljudi javljaju iz Makedonije, gledaju moje nastupe i kažu, to nam treba. Hvala puno na razgovor. Sve što je u mogućnosti zajedničkih dalje radi, znači da se ne završi na ovom razgovoru. Apsolutno. Svi evo ja ću da iskoristim taj trenutak, svi koji vam se ovo sviđa, evo, Sašu se javite, ne morate zvati Beograd, ti ćeš ostaviti dole kome da se jave, znači biznis, zatim oko poslova, oko oni koji imaju projekte, oni koji su izumitelji, imaju ideje, mladi ljudi koji hoće da se povezuju. Apsolutno. I povezivanje je uspeh koji moramo gajiti, da radimo o tome, da bi imali smo profite i da imamo bolji život. Hvala puno. Hvala tebi. Sve najbolje. Благодарам на слушањето. Поздрав. Готово.